mi smo zadovoljne. Prezadovoljne. Sve. Sa nama je Gordana Mihajlović. Rekla sam to J. Da. Dobro, rekla mi je sa J, molim te. Naša frizerka iz salona La Marta. Ali zašto je tu? Zato što si radila lepu frizuru, novu, odnosno transformaciju, Jeleni Savić. Tako je. Devojci koja ima 21 godinu, koja je poželjala da konačno nešto promeni, da uredi sa svojom kosom, da malo izgleda drugačije. Pa što da ne. Je li spremna? Jeste. Evo, ovako izgledala pre, kao što je vidimo ovde na slici ovih vrata. I Jelena, možeš da pokucaš i da izađeš. Poznaješ ove ljude kada oni voliko kliču, viču. Mislim da je velika transformacija. Da je velika transformacija. Pa da ti kažem da jeste, Gordana, zaista. Jelena, kako se osjećaš? Predivno, presrećna sam, prelepa, sama sebi. Da, je to ono što si htela? Da, to je ono što sam želela, kosa, pramenovi, garderoba drugačija, proleće, lepo vreme, lepa garderoba, lepe boje. Jesi zaljubljena? Sam. Samo u sebe jesam, a sada. Srećno zaljubljena. Ali biti da budeš samo u sebe zaljubljena ili u nekoga? Pa i u nekoga i u samo u sebe, što da ne. Mislim da svako treba biti zaljubljen ponekad samo u sebe, da se učini lepim, srećnim. Tako je. Uradi neke promjene na sebi, kao što sam ja uradila, zahvaljujući Gordani. I kada si se videla, ovdje imaš skroz tamnu kosu. Da. Jesi li ikada pre toga radila nešto? Nisam, nisam menjala nikada ništa na sebi. Što se kose tiče, prirodna brown kosa, ravna, puštena. Sad sam uradila šiške prvi put u životu, tako da... Prvi put u životu? Prvi put, da. I? Pa čudan osjećaj, ali mnogo mi stvarno lepo stoje. Baš mi se sviđa kako izgledam sa šiškama. Da. Tako možda malo i mlađe, što je ono meni lepše, bar. Pa da, to jeste tačno. Izgledaš, a kad se pogledaš u prolazu, ugledam, jel bude, sam tu ja. Da, kako je ovo, da. Jeste, imam takav osjećaj, samo sebe ne prepoznam. Baš je srećna. Evo, Gordana, kaži mi šta si radila. Pa imali smo nivo četvorke, prirodne kose. Malo sam je iskritikovala i sad ovom prilikom... Zašto? Pa zato što je koristila peglu. Ja sam protivnik pegle, peglanja kose. Čak uzmu i onu peglu. Obično. Da, pa peglaju i onda tako imali smo malo... A i presa, one isto nisu dobre za kosu. Nisu, nisu. Znači, ja sam protivnik toga, protivnik sam i na dogradnji. Ja volim prirodnu kosu, zdravu kosu. Tako da smo radili sa blanšem bez amonijaka, pramenčiće. Uopšte nismo ni mrvicu oštitili. Radili smo 8.8 boju da bi se ublažio prelaz i preliv sa 11.10. Šta god to značilo? To su boje, to će razumeti frizeri i umetnici. Onda smo ošišali na ravno i šiškice, tako da ona je sinoć bila presrećena. Mi smo radili frizuru jutros do 14:30. Ja! Zbog obima posla i ona je isto bila zauzeta, tako da... To vam je jedino bilo vreme kad ste mogla. Da, tako da baš je bila i ona zadovoljna, ja isto i nadam se da je i publika zadovoljna. Kako su mi žene? Sve za nas popu, do 14:30 ima do 14:30. Nije bitno vreme. Samo da bude bitno na kraju kako izgledamo. E, ali ovo mi se posebno dopalo sad što si rekla i što si skrenula pažnju devojkama i ženama, što da ne, da ne uništavaju kosu. Zato što, što se desi kada sa presom stalno ravnamo i kada stalno koristimo? Dolazi do kidanja kose i dolazi do opadanja kose. Ja sam imala jedan primer gde je devojka prelepu kosu imala i znala sam je još kad je imala 4 godine i rasla je uz mene. I odjednom mama joj je kupila presu i oni su se peglali i bukvalno se proredila kosa da joj nisam stavila keratin. Mislim da bi ostala bez kose, a i majkama apelujem da ne uzimaju, da ne čine uslugu, jer to nije usluga, to je... Medveđa usluga, da. Da, bukvalno. Eto, bitno je to da znamo. Stavljali smo i hidratretman, tako da je mnogo kose i sjajnija i sve, jer ona je stvarno juče, ja sam mislila da je ona proređivala kosu ili nešto, onako prvi nastup malo sam je iskritikovala.
podnela. Deka? Kako je podnela? Pa dobro, stoički. Dobro. Ali za njenu lepotu. Tako je, za njeno dobro. Da. Pa da. E pa baš mi je drago onda što si sad tako lepa. Okreni se malo da te vidimo i pozadi kakva je kosa. Jeste lepa boja baš. Evo vidite. I dobro je što si rekla da nisi oštetila, dakle, bez amonijaka. Ne, ovo možete da baš je onako svilenkasta i lepa. E, pa divno, hvala ti. Samo ti tretmani mirišu predivno, to isto da kažem. Znači, stvarno prelepo sve miriše, što god mi je gospođa stavljala, meni je sve bilo prelepo. I mirisno i lepo. Evo, tu je tvoja sestra rođena, šta kaže ona? Pa, prvi put vidim posle te transformacije i nešto, najlepša mi je jednostavno, mnogo lepo stoji i bitno mi je samo da je ona srećna. Znači, zadovoljno, sestra, zadovoljno. Dragi dečko, da te vidim, Maga, a kada će zaljubljena sama sebe da te vidim? Hvala vam mnogo, Bema. Hvala vam, da. Prošetanje malo ovdje, da te vidim.